Igor Savić, parodična priča, baj, momci sa selo. Kupusa, kupusa, domaću kupusa, kompira, glavice luka, kupusa, kupite kupusa, nemojte me zaobići kad vas molim, kupusa, domaću kompira, kupusa, kupus, domaći kompir, kupus. Dobar dan, gospodine. De si Miko? Radimo anketu, recite nam da li ste zadovoljni prodajom ovdje na pijaci. Batinu sam moj zadovoljan, Miko, batinu. Ali zašto, gospodine? Zar se ne kupuje? Za narod ne jede povrće i voće. A ne znam šta da ti kažem, Miko, koji narod, Miko, jel ti vidiš nekog ovdje? Ja ne znam šta je ovo, od kad je počeo ovaj reality, nema nigdje nikog, prazna pijaca, niko ništa da kupi, Miko, ne znam šta jedu. Najbolje da ne dolazi niko, gospodine, znači mora narod nešto da jede, a ipak je najbitnija hrana, mora da se kupuje da se jede zdravo. Jest, batinu moju jedu zdravo. Pogledaj, Miko, znači, sad da ti pokajem, pogledaj kakvi kupus, Miko, znači, proizveo ga Miko, znači, domaća radinost. Ali ne vredi, neću ljudi, čim vidu da je pet na reftini, oni utrču, kupu Miko ono, što je prskano, toliko je prskano da bi zec pobegao, nem ni on jeo. Pa dobro, gospodine, razumite, kriza je, narod ne zna i onda trči tamo gdje jeftinije. To je i normalno. Slušaj, Miko, više ništa nije normalno. Ni kompir, ni kupus, sve se izdegenerisalo nešto, pa ni ljudi. Samo sekund, Miko. Gospođo, recite šta vi tu radite? Da nam vidite da ovdje vršim neki intervju, nemojte sam peljati to, sam nešto peljati, još kupit, neš kupit, nemoj sam da peljaš. Ajde u materak nešto kupiš, sam nešto peljaju strašno. A gospodine, možda je to jedan od razloga zašto ne dolaze mušterije, mnogo ste neljubazni, ne možete se tako derati na njih. Slušaj, Miko, ja radim ovaj posao 20 godina, viš ti kakva je glavica luka, Miko. I zamisli se kad ona počne to da pelja, znači, dok sam vršio s tom intervju, ona pipa li pipa, pa ja ne znam šta, znači hoćeš kupiš, nećeš kupiš, šta sam pelja nešto, znači prljave ruke, sam nešto ga mazi i pelja, svi ga sam nešto maze i peljaju, a niko ništa ne da kupi, u tome je problem Mikoja. I evo Miko devojka pa da se mazi pelja, ovo se jede. Razumijem ja vas, gospodine, ali hoće ljudi da vide da li sa neke strane nešto trulo, znači možda je trulo luke ili tako nešto, morate da shvatite njih, svako ima svoju neku potrebu. Samo njočiš tu nešto, zvečiš mi tu, ono što je crvljivo, što je malo metiljivo, što je malo se zakrželo, to je zdravo, Miko, to nije prskan proizvod, to je kod mene sve tako vidiš, znači luki, kupusi, kompir i sve. Ono što je onako, znači, nadžiđeno, naperlitano, što nema ništa na njemu, to je prskano sa 60.000 nekih otrova. I narodu je sam bitno da je to lijepo, da je to, kako je za jesti, da li je gorko, da njih boli batina. I što onda, gospodine, mi se izvinjamo što vam oduzimamo vrijeme, vidimo da ste mnogo nervozni i nešto neće biti ovo dobro za emisiju, tako da želimo vam sve najbolje da prodate nešto. Šta da prodam, ledna mi mati moja, zvečim ovdje od jutros, učvario sam se ovdje i Niko, samo nešto peljaju svi, Miko. Šta ima da mi oduzimaš vrijeme, već kad si za njoko sa mnom mogu skupiti, Miko, ko ćeš, znači malo glavicu, kupus, ali tako nešto malo kompira, nešto, a Miko? Neka, hvala gospodine, sam došao napravim intervju ovdje, znači zaista nema potrebe, hvala. Vidim ja što si došao, Miko, ovdje, došao si ti mene malo ovdje da zavlačiš, da mi ovdje da mudaš, nema vremena za to, teraj se u materiju, ne moraš ništa ni da kupiš. Idi jedi ono hibridno tamo, ajde iš Miko, iš. Nemojte tako gospodine, budite kulturni. Ja, kaki gospodin, da sam ja gospodin, ja bi sad sedio negdje, čagrljio tamo neke kompjutere u kancelarijama, njako sekretarice, jeo čizburgere, hamburgere, hibridnu ranu, ne bi prodavao ove. Mi smo sad došli na premi intervju. Ove crljive proizvode zdrave. Vidimo se, ništa, doviđenja gospodine. Odo ja u selo, znači na njivu ne vredi, nema leba Miko od ovoga, neće narod da jede, sam gleda reality. Ajde Miko, čao, sve najbolje. Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj igor.serbian i zaprati ga. Evo, braćo moja, završeno još jedan parodična priča, malo mi udara sunce. Tu je druže Miko, znači kupus, malo kompis, druže, šta hoćeš sad uvati, znači. Ako ovako nastavimo s pregledima, prodavat će mi ovaj kupus, Miko, prodavat će glavice kupusa, vidjet ćete i mene, znači malo na pijacama, na ulicama, Miko, znači delite malo, braćo moja, delite, ali ću muke da pojedem ovaj kupus. Toliko, znači vidimo se u narednim parodičnim pričama, sljedeće nedelje ide mini parodija, ljubi brata i čao. Sa selom.